Ćao, ja sam Ana Marija. Ćao, ja sam Saša. I danas ćemo vam pričati o tome kako da letujete za 300 eura i manje. Naime, radili smo jedno istraživanje od 10 dana. Dakle, bili smo na moru 10 dana i pokušali smo da se uklopimo u cifru od 300 eura. Po toj cifri podrazumemo apsolutno sve, od prevoza, smeštaja, hrane, pića, baš sve za dvoje. Da li smo uspeli? Pa otkrićemo vam u toku ovog snimka. Prvo što smo radili, to je tražili smo jeftin aranžman za dve osobe. Bilo je bitno da se uklopimo u cifru za nekih 150 eura i to smo i uspeli. Znači, imali smo prevoz, smeštaj i osiguranje za tačno 145 eura. Taj aranžman smo pronašli u Viva Travelu. Platili smo 29 eura smeštaj, oko 4000 prevoz i osiguranje po osobi. Sljedeće, naravno, što smo radili, to je obavili smo jednu malu kupovinu u Srbiji. U Srbiji smo kupili za 25 eura otprilike u ideji hranu. Ništa preterano, po neku supu, ništa da kažemo da puno vučemo, nešto malo. I kupili smo kreme za sunčenje. Ajde da kažemo da je to bilo do 25 eura, znači u Srbiji smo potrošili oko 50 eura pre polaska. Tamo kad smo stigli, radila je pijaca, tako da smo kombinovali pijacu i odlazak u veći market i obavili smo 4 srednje kupovine kako bismo imali za doručak, ručak, večeru, grickalice, voće, povrće i ono što nam je vodu i ono što nam je osnovno, sve ono što jedemo u Srbiji, ali smo i tamo. Znači, ništa preterano, ništa loša hrana, nego uklapali smo se u ono što inače jedemo i pijemo. Što se tiče ekskurzija, koju svakako preporučujemo, bar jednu ekskurziju možete sebi da priuštite, mi smo odabrali voz. Išli smo vozićem do nekog vodopada i posjetili neki muzej. Bilo onako zanimljivo jer se vidi Parga sa velike visine i onako, bilo je super. To nas je koštalo 16 eura za nas dvoje, ali ako se vi odlučite, na primjer, za neku ekskurziju brodićem, ne znam, krv, Paksos, Antipaksos, tu možete prođete recimo do 20 eura po osobi, da kažemo 40, do 40, zavisi koliko daleko se ide i to bi malo povećalo ovaj budžet od 300 eura, ali za nekih 20 eura, ali mi smo, znači, išli vozićem za 16 eura. Sljedeće što smo priuštili sebi kako bi se uklopili u budžet, to je izlazak subotom. Realno, ni vi ne izlazite svako večer, znači ako hoćete da izađete, izaći ćete subotom. Mi smo se odlučili da provedemo te dve subote u nekom kao izlasku i pronašli smo dobre koktele, pivo, tako da to je sasvim u redu. Inače, ovako smo uveče šetali, istraživali smo grad, priuštili smo sebi takođe i sladoled. I to 5 puta. 5 puta za nas dvoje, znači to je sasvim, sasvim u redu. Ne morate da jedete svaki dan sladoled. Sljedeće... A možete da kupite sladoled veliki, na primjer u velikom marketu i 10 dana da jedete sladoled u sobi, pošto vidjet ćete, mi smo uzeli studio koji je imao svoj kuhinj, frižider, zamrzivač, sve i... Eto, može tako nešto, još i tine, znači to bi još umanjilo troškove. Mi smo giros jeli, da kažemo, svaki drugi dan. Giros jeli su vlaki, znači 5 puta smo jeli. Mislim da je pogrešno kad se ide na letovanje pa se preteruje sa tom hranom, jer to inače ne radite ni kući. Znači, pogrešno je recimo ići non stop na giros i non stop po restoranima. Okej, ako je to ono što vas ispunjava, ali mislim da to trošenje para bez veze. Također možete probati nešto tradicionalno, na primjer njihova jagnjetina, ne znam, musaka ili tako nešto, tu bi vas izašlo otprilike 30 eura za dvoje po večeri, što isto nije puno, ali opet ne morate svako večer to da radite, jednom je sasvim dovoljno da se uklopite u ovaj budžet. Možete neku subotu gde smo mi izabrali, na primjer, koktele i pivo, možete da provedete tako što ćete otići na neku bolju večeru i tako se uklopiti u ovaj budžet.
E sad, zašto smo mi ovo radili? Zato što su nas mnogi pitali kako je moguće priuštiti sebi putovanje nekoliko puta u toku godine ili kako je moguće da neko može da priušti sebi letovanje, a neko ne može da priušti sebi letovanje. Dakle, dokazali smo i sebi, a i svima vama da je to... možda deluje kao misaona imenica, aha, odakle meni sad 300 eura, ali to je 150 eura po osobi. Kada bi vas, na primjer, išlo više, četvoro, to bi vas možda izašlo još jeftinije. Jer, da, što studije je mnogo jeftinije kada više ljudi, da. Da, kada je ono, za četvoro, šestoro, još jeftiniji. Tako da, sve je moguće ako se dobro isplanirate. Sad, mi smo išli u predsezoni i mislili smo da će nam biti, ne znam, hladna voda, da nećemo da se kupamo, da nećemo da vidimo sunce, da će da pada non stop kiša i tako dalje. Međutim, 10 dana nismo imali ni jedan jedini kišan dan. Da, non stop je bilo sunce, bilo je super vreme, temperatura prijatna, nije bilo ono prženje na suncu. Mada smo uhvatili boju, non stop smo bili na suncu, ali nije bila ona... teška toplota da ne može da se izdrži, ono kao što ide do 35, ne znam, ovo je bilo do 30 stepeni i bilo je da. Sasvim prijatno i sasvim u redu. Nego, to 300 eura uopšte nije puno, kada pogledate, to je 1 euro godišnje, 1 euro dnevno biste morali da izdvojite. Znači, stavljajte sa strane, počnite sada da biste sledeće godine mogli dati. Ja znam da je to teško i da to možda nekome ne izgleda kao odmor. Da izgleda kao mučenje, da izgleda kao... ali nije tako. Ipak ste otišli negdje na 10 dana, promijenili ste sredinu, malo ste se kupali, sunčali, vidjeli nešto novo, bili na odmoru, iskoristili tih 10 dana za koje radite 350 dana da biste dobili 2 nedelje godišnjeg odmora. Znači niste proveli u Srbiji, mislim da vredi, samo treba pratiti malo te ponude, last minute ponude isto tako. Ali evo, na primjer, mi retko idemo preko agencije. Sad smo išli i stvarno imamo dobro iskustvo. Zadovoljni smo organizacijom, stvarno je vredilo i bukvalno za male pare. Evo, prosudite sami da li je 300 eura za nas dvoje, da li je to veliko, da li je to mnogo para. Upravo tako. A i također, bez obzira, mislim, mnogi misle skupe su kreme za sunčanje i to sve kad se svede, kad se stavi na papir, možda vam deluje previše, ali opet te kreme za sunčanje možete kasnije da iskoristite kod kuće jer nećete za 10 dana potrošiti. Mi smo kupili jednu kremu za sunčanje, faktor 30, jedno za lice i jedno ono, za posle sunčanja, to je izašlo oko 25 eura, a s tim što mi smo izabrali Evelin ali, i Niveo za posle sunčanja, ali vi možete da izaberete bilo koju drugu marku, tako da to može čak da vam se izađe još jeftinije. Da, u principu za more uvek se, pravimo velike kupovine kad idemo na more, sve kupujemo neke nove stvari, kupujemo nešto što inače mi ne koristimo i nema potrebe to da radite. Ono što vam nije trebalo u Srbiji, retko da će vam trebati na moru. Znači nema potrebe da se obnavlja garderoba, da to sve bude nešto full novo, ne znam nija, nema potrebe to da radite. Također isto kupaće kostime, ako ste pratili malo akcije i u New Yorkeru i u H&M-u, bukvalno svuda su bili kupaći kostimi od 300 do 600 dinara, tako da... Šorcevi za 500 dinara, što... Realno šta vam treba? Treba vam šorci, papuči, peški ili spremni ste. I 300 eura. To je to što se tiče ovog videa. Prosudite sami da li možete ili ne možete to da skupite do sljedeće godine. Ako ove godine ne idete nigde, vreme je da razmislite unapred šta ćete raditi sljedeće godine, jer ne možete da kažete, e sad bih ja išao na letovanje, a vidite neku fenomenalnu ponudu, a vi jednostavno nemate taj novac, ili imate taj novac, ali morate da ga iskoristite na drugu stranu. Razmišljajte unapred, otvorite jednu teglu, stavite po 1 euro, 100 dinara, malo više od 100 dinara dnevno sa strane i jednostavno ćete uspjeti. I obavezno nam pišite kakva putovanja vas zanimaju. Šta je ono što biste sljedeće volili da mi istražimo za vas, da ovako uredimo, znači sve troškove, koliko bi vas to sve izašlo, šta smo vidjeli, šta vidjeti. Obavezno nam pišite, lajkujte ovaj video, subscribeujte se naš kanal i to je to. Ćao ljudi! Pratite nas i na Instagramu. I to, pratite nas na Instagramu. I na Snapchatu. Ćao! Ćao!